açılır. The cat of la fera. Domuz ile eşleyecek. Fazla mı izledim yine. Lan da si, dana da si uyuş eden video. Ovi krevet se vrta. Zato što ova dvojica pajva na skarču iza mene. Ne možete da ih vidite, oni su tu. Lopedi sa lijeve strane. Dođi vam, ajde te vide. Pa, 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 ođi vam. Paš će puta uvedno debelo. Ćao, drugari. Ćao, drugari. On uporno hoće ovo da uzme. Eto, šta on hoće. I ovo je ona divna igračka što sam vam pokazala koju je on kupio za Bruka, ali naravno Kala, znači smećar, ono smećarski, razumeš, je dokačila se ovoga i evo šta je ostalo od igračke. Sad Bruk jedničak, on to kao nešto čupka svojim mravljim zubićima, ali ovo govedo ovde hoće da mu uzme to, razumeš, i da pokida do kraja i sad se otimo i ovde i lepo, ajte lepo. Lijepo za snimak da se ponašate. Bruk, gdje je Bruk? Ajde, dođi ti. Moraš da se javiš, ajde. Joj, majko. Ajde mir, neće niko uzeti igračku, niko. Moja igračka, evo. Mir, mir, mir. Ovako, znači, tražili ste mi update što se tiče Bruka i što se tiče ovde i ostalih kerova. Evo, kao što vidite, znači, ljubav vlada na sve strane. Kala je trenutno kod Ivana u ofisu zato što ima teranje. I počela je da mi tu mezi sjoniše po kući, tako da to je bilo to. I poslali smo i tamo što njih dvojica se odmah, znači ono kao uspale i nastane apsolutni haos. A što je najveći fazon, Kala je takvog raspoloženja kad ima taj njen mezis i to sve, tako mi ti sedi ti tu file, mamino. Ona je u fazonu da ono kao kolje, znači bukvalno svije živciraju, svije nerviraju, idu na živce, ono, ubit će ih sve. Tako da u suštini, jer možemo mi sad da snimamo? Jer možemo mi da snimamo sad? Tako da smo je tamo poslali da bude mir u kući, a Medana je ovde kao ono ravnoteža u svederu. Ovako, šta da vam kažem, dakle da vam krenem, moram da vam krenem da je ovo pile. Pogledajte koliko on dopušta da ti njega gnjaviš, znači on ništa, znači on je tako jedna maza. Ja sam njega toliko zavoljela da ja ne mogu da zamislim svoj život bez njega sada. Znači ja jednostavno ne mogu to, toliko mi je ušao pod kožu. Uveče zaspijemo zajedno pošto imam radi do kasno. Onda on bukvalno ovako stavi svoju glavicu, njuškicu na moj nosić i tako zaspijemo što ja udišem njegove izdisaje i obrnuto. Znači Ivan je ljutost rekao, gospode bože, fuj, šta mi to pričaš? Ali meni je to toliko slatko. O, da, da. A tako je sam nešto, ima neku, kao neko aristokratsko držanje, nijem pojmo, u stvari je tako jedna maza. Ja editujem malo pre video, ovde on u stolici sedi sa mnom. Ne znam, znači, da smo poželeli psa koji je više mazan i više poslušan i više nekako ono miran i pametan, ne znam da ga nacrtam ono i da, znači totalni zakon privlačenja, znači pričali smo o tome i o manjem psu i jazavičar i sve, znači ono ne znam, totalno je, pre svega, znači prva stvar koja me oduševila najviše jeste što je on naučio da ovdje sa Medanom spava u ovim njihovim, u ovom malom kredencu, tu gdje je ograđeno i to, i on se uopšte ne žali. Znači on uopšte nema ono kao da cvili, kao pusti me, da skače, da gura ogradu, da preskače, da bilo šta, znači nešto da divlja. Ne, on je skroz, on sam uveč ode tamo pa se osam i kad hoće da spava, vidite kako se ububulje. To je njegovo klasično ponašanje. Tako da je on naučio bukvalno u roku od te dve nedelje koliko se on tu odmarao sa njom dok mu to nije ta glavuča zarasla. On je naučio bukvalno da tu piški i sve i taman je toliko visok. Mi smo prvo mislili kao evo kako će on pošto je muški pas da ne zapišava okolo. Mada taj stoji onako skroz kao neko korito, mi smo to svakako stavili zbog Medane. Međutim on je toliko mali da, znači toliko mu je visina kao piški. Tako da u suštini on je tu naučio da pored napolje što ide, ako mu se između šetnica kad pripiški, on dođe tu i ispiški nešto smešno jako. Tako da
Što se toga tiče, ja sam oduševljena da ne piški po nameštaju ili koje kuda, znači stvarno eto, to je naučio bukvalno u roku od nedelje od dana. Ove, čim smo ga pustili prvi put sa njima i to. Kad smo ga pustili prvi put sa njima, to je bilo jako smešno, zato što je svi su ga prvo ignorisali i onda posle jedno sat, dva, onda su svi počeli polako onako da se igra i tako, to je bilo onako jako interesantno i funny. Igra se sa svima, znači bukvalno svakom je, znači nijednom nije bilo neke situacije, ne znam nešto. Dešalo se da hoće da pokeca, znači flaper i penje mu se na glavu, onda ovaj njegov onako roditeljski kao, kao, ali ništa ono da ga nešto udara, mislim, da ga napada ili ne znam ja šta. Nego je on mlad i onda on tako, znači, Đole moj drug, Đole moj drug i tako skakuđe kod njega i to je to. Tako da što se toga tiče sve je savršeno i čak i Kala ga je prihvatila, igraju se zajedno, znači stvarno nemam nikakvih totalno kao iskustvo i snova. Mi smo sad to zamišljali, ne znam ako ovo bude, ako ovo, nemam pomena šta, ako smo već imali pasa, ranije svi su imali neki svoj trip, razumeš? Ali on je toliko je pigmet, toliko je jedno zlato malo da stvarno, ne znam šta da kažem, i toliko zna da se ugnezdi i voli da se igra, ma sve, znači ne znam, savršen pas. Čekaj mali kolačiću, čekaj mali kolačiću, podjezi ti, podjezi ti Niko. Ćao, ćao. Šarmirao je sve, šarmirao je i Medenu i sve ih je očarao, prihvatili su ga skroz. Flap, šta ti kažem, si ljubopor? Flap? Moramo sad njega malo više da puštamo tako da radi neke stvari koje mu inače ne dozvoljavamo da nas gnjavi to. Čisto da se ne osjeća zapostavljeno. Ali super, onako baš ga je prihvatio. Jutro smo se igrali, majko, mila, bili su se. A Flapper je tako ono 100 kilaš i totalno je ono Godzilla i ono krme. I onda on igra se, ali njega tako poklopi šapom pregrubu. On je jako mali, izuzetno mali. Ovo što njema osjećaja. I onda se on malo onako plaši, pa onda dođe kod mene, pa onda kad sam ja tu, onda se igraju kao. A kad ne, onda onako ja vidim sa fotelja, onako malo bojažljivo, igra se, pa onda brzo otrči. Pa opet se vrati jer mu je zanimljivo, pa opet brzo. I tako, znači glupira se skroz, ali mislim da će to vremenom da se ove sve izdefiniše. Tako mi mi, mazo jedna, mazo jedna. I da će još više da se nekako druže. Za početak ovo je kao da smo tipa, ne znam, već 5 godina zajedno. To jest oni da su 5 godina zajedno i da se, znači tako se ponaša bukom, tako se uklopio. Tako da jako mi je to drago i ne znam, znači bukvalno nisam bolje mogla da poželim. Čudovište jedno, pa šta to radiš, šta to radiš? A nežno on to tako grizga, baš je ono... Duša jedna draga. Pa šta ti radiš? Zubato čudovište. Zubato čudovište. O, hlap. Pa šta vam to rekao? Hlap. Lapu nima. Pa smo mi dobili drugara. Da. Jesmo. Debelo krme. Debeli čvare. Debeli čvare. Pa šta ti radiš? Šta ti radiš? Šta radiš sad? Pa nisi u kadu, mali prdavče. O, da. A inače još ima fora da to mi isto jako iznenadilo. Što totalno je ono, hrana bukvalno stoji u kuhinji gde uvek stoji ceo dan otvorena. Apsolutno nije bio jedan jedini slučaj da nešto se pođape oko hrane i to znači kad god je neko hladan. Gladan, ide da jede i to je to, znači nema nikakvih problema. Čak bilo je u par instanci da je, kad im bacam one frolike ili šta znam, one njihove kiksiće, onda on uzma recimo flaperu njegovo ladno, znači ništa, znači skroz ga pusti i dopušta mu sve. Ovaj man, znači, sve ih je žarumirao, sve ih iskoristjava. Pa da!